Nevolje sa ćurkom. Divno je što nam dolaziš na večeru, Liz. Samo da napomenem, veoma je važno da ne kasniš. Doći ću na vreme, ali zašto je tako važno da ne zakasnim? Zato što je nepristojno? Ne, nego ako zakasniš, verovatno ćeš ostati gladna. Čak i ako stigne na vreme. Počinjem da spremam večeru. Imamo ćureće pečenje. Ćureće pečenje? Osvojio sam ćurku u nagradnoj igri. Trebalo bi da stigne svakog časa. Bataci su moji i sve ostalo. Dolazim, nadam se da će mi Garfield ostaviti šiju. Kaže da se nada da ćeš joj ostaviti šiju. Ha? Šija je najbolji deo. Dobit će nogicu. Izgleda da mi je stigla ćurka. Kako li je dohvatila zvonce? Ćao, Arbuckle. Ja sam gospodin Gizzard, specijalizovani mesar za perad. Imam vašu ćurku. Hvala! Hej, ova ćurka je živa! Gospodine Gizzarde, ova ćurka živa je! Pa, prosto ne mogu... Mislim, ne mogu da je pečem. Ako je... Osvojili ste živu ćurku. Dostavio sam vam živu ćurku. Ako ne znate šta ćete s njom, baš me briga. Ješću ćuretinu za večeru. Ukusno pečeno meso ćurke. Naravno, dobit ćeš i ti malo. Možeš da dobiješ drugu nogicu. Zdravo, momci! Imamo lazanju za večeru! Lazanja za večeru? Ješću lazanju za večeru, ukusnu pečenu lazanju. Lazanju? Ha! Izmena u jelovniku? Ako želiš pečenu ćurku, ništa lakše, Garfielde. Stavi je ti u rernu. Pa barem je sveža. Moja večera jede moj ručak. Žao mi je, Garfielde. Nemam srca da okončam život malenoj ćurki, a nemaš ni ti. Mrzim kad je John u pravu. Sva sreća je što se to ne dešava tako često. Vreme je da malo odremam. John je u pravu, ko bi rekao? Tako je. Ne mogu da okončam život ćurki. Požurio sam sa zaključcima. Dobro, gospođa Ćurko, fina damo. Žao mi je što vas uznemiravam. Možete li mi učiniti jednu malenu uslugu? Pa, kada biste samo mogli... Kako to lepše da vam kažem? Marš iz mog kreveta! Ćurka u mom krevetu. Postoji li nešto što manje volim od ćurke u krevetu? Postoji. Ćurka u mojoj posudi za jelo. Briši! Odlazi! Nestani! Valjda je naučila lekciju. Mislim da me više neće uznemiravati. Ovo je moja omiljena serija, Garfielde. I moja, samo što mi se više sviđaju reklame za tortilje. Mislim da bi mi topli sendvič sa ćuretinom baš prijao u ovom času. Izneću je napolje. Ako nameravaš da pevaš tako glasno, pevaj iz daleka. Recimo iz Perua. Šta se dogodilo?
dobro, Ćurko. Upravo si postala narudžbina za poneti. Gde je? Otišla. Ček. Vidim je. Ne, imam je. Imam te, Ćurko. Držim te za taj tvoj žgoljavi usukani vrat. Na zdravlje. Da nisi i ti možda alergična na perje. Ta će nas Ćurka načisto izludeti. Uhvatit ću je i vratiti gospodinu Gizardu. To moram da vidim. Koliko li je teško uhvatiti Ćurku? Baš ovoliko. Vreme je da se ovo prepusti profesionalcima. Biću dole u podrumu. Srećom, neko od nas drži veliku kolekciju kostima u kovčegu sa kostimima. Piratsko odelo, kaubojsko, kostim mačke. Zašto bi mi ovo trebalo? Kostim Ćurke. Osim nekoliko fleka od pirea i sosa, savršen je. Zdravo, rođako Ćurko, gabu gabu. Ovuda, draga. Imam te! Ne brini, Garfielde, vratit ću je gospodinu Gizardu. Gospodine Gizarde, vraćam vam ovo. Promašio si za ovoliko. Izvinite, ovo nije Ćurka, već mačak u kostimu Ćurke. Odmah se vraćam. Molim jednu Ćurku. Da li imate neku beskrzna? Ovoga puta imam pravu Ćurku. Slatka je i sve to, samo ne možemo da je držimo u kući. Bez brige, uzet ću je. Možda pronađete neki dobar dom za nju. Dom? Ne prodajem kućne ljubimce, znaš. Nećete valjda da... To nam je posao, druškane. Ej, ostavite mi njega. Na njemu bih zaradio grdne pare. Okej, uzet ću samo nju. Šta ćemo sada da radimo? Mislim, ne možemo da je... Sredit ću ja ovo. Ne zvao se Garfield Ćuran. Mačak. Ostani tu. Odog da naoštrim noževe. Izbavit ćemo te odavde. Samo duboko diši. Na zdravlje, na zdravlje, na zdravlje! Dobro, da se latimo posla. Sad ću... Zašto toliko kijaš? Jesi li bolesna? Kaži da.
O, možda ima boginje, može da zarazi čitavu radnju. Stanite, evo vam ova ćurka. Ali rekli ste... Hteo si je, evo ti, samo dalje od moje radnje. O, šta sad da radimo? Baš sam se spremio za ćuretinu za večeru. I imat ćemo je na večeri večeras. Radovala sam se dolasku od kad je John rekao da za večeru imamo ćurku. Spremite se svi. Ovo ste čekali sve vreme. A, Moja specijalna lazanja od spanaća. Misliš da će da je prime u dečiji izovrat, Liz? nego šta, klinci će je obožavati. E pa, pošto smo imali ćurku na večeri, možda da je povedemo i u bioskop.